Danas pričamo o nečemu što će vam dosta olakšati život u kuhinji. Dizajnirana je u Švedskoj, proizvedena u Sloveniji, a evo je ovde kod nas u kuhinji. U pitanju je sudomašina čuvenog brenda Gorenje, a moj današnji gost je Rodoljub iz Gorenja. Rodoljube, dobrodošao. Bolje te našao. Sa kojom inovacijom nam dolaziš ovog puta? Znaš šta, ova mašina je toliko puna inovacije, novih tehnologija, da ne verujem i ne znam odakle da počnem, jer su sve te inovacije meni kao moje deca, ne mogu da ih razvojim, eto, da se tako izrazim. Ali hajde, pošto od nečega moramo da počnemo, počet ću od smart doz sistema, koji je kao što viš ovde ugrađen u vrate sudomašine. Smart doz sistem ti u stvari omogućava da sipaš u ovaj rezervuar oko 500 ml tečnog deterđenta. I nakon toga, da bi se lako očistio. I nakon tog sipanja tog deterđenta ti si mirna bukvalno mesec dana. Znači tu imaš dovoljno deterđenta za otprilike negde oko 20 pranja, u zavisnosti već koji program koristiš. Neki programi vuku manje, neki programi vuku više deterđenta. I on sve sam odredi, povuče koliko treba. Tačno. Tako da će ti samim tim štediti vreme, a uštedit će ti deterđent. On tačno zna u bukvalno miligram, to je mililitar, koliko mu deterđenta treba za određeni program. A recimo, videla sam ovde tri nivoa, to prvi put vidim. Jel možemo, ćemo da otvorimo, da vidimo? Naravno. Vidimo. Imaš tri nivoa, to je stresni oke. Ova gornja, kao što se ovde lepo vidi, je u stvari zestig. Za sve. Samo ako uzmeš to zestig, mislim, možeš i da složiš, možeš i da ubaciš, nije sporno, mašina će ga oprati svakako. Gore se nalazi na plafonu aparate, da tako kažem, nalazi se treća prskalica koja usmerava vodu samo na estig. Znači, ono je sredstveđen samo na pranje estiga. Znači, ovaj ceo sprat ima svoju prskalicu. Tako je. Dole imaš ovu drugu korpu, to ti kao što se ovde lepo vidi za čaše, šolje. Imamo ovde za vinske čaše, ali tako, da. Znači, vinska čaša, šolje, čaše, ove dezertne tanjeriće, to sve ide gore. Zatvori se ona i ovde imamo ovu donju korpu, koja je neko ruku, ajde recimo glavna korpa, jer ti najprljaviji sudovi idu tu. I koliko tu može da stane? U cela mašina ti ima kapacitet od 16 kompleta. Naravno, tu donju korpu može da ti stane i lonac, plehovi. Da, onda, još interesantna stvar, što se imamo ovaj klik-klak sistem. Znači, za podizanje... Znači, ako imamo nešto više dole... Nešto više, tako da ova prskalica ne bi kačila recimo pleh, ti podigneš tu korpu. Ako ovde, na primjer, onda stavljaš vinske čaše, pa ti treba gore više prostora, samo urodiš ovo i elegantno spustimo dole. Da, odlično. Nego mene interesuje, kad sam malo čitala ovome, pisala nešto u UV svetlima. Možeš da mi objasniš kako tačno funkcioniše? Oni se aktiviraju, prvo to ti pokažem, aktiviraju se ovde, jer piše UV. UV svetla, ili to ti ultraljubičasto svetlo, ti je najefikasniji način čišćenja bilo čega. To je najefikasniji način da ukloniš bakterije, da ukloniš viruse. Oni bukvalno napadaju bakterije i viruse na molekulskom nivou. Znači, efikasni su prilikom uklanjanja do 99,99999%. Taj UV sistem čišćenja, on u stvari čisti vodu prilikom ispiranja tanjira i može se aktivirati pritiskom na ovo dugme u sve ponuđene programe, uklanja manje više skoro sve bakterije i virusa, uklanja čak i ovaj koronu. I tu je vrlo efikasno tako. Peri koronu. Ono što znam je da kada se završi ciklus pranja, da se vrata automatski otvore i da tu ima i neki ventilatorčić koji posuši te sudove, pa su odmah spremni da ih vratimo na policu. I to smo bacili. Gledaj, taj sistem otvaranja vrata smo imali i kod ranih modela. Tu u stvari ovo. Znači ovo se bukvalno spusti. Ovo je zičak, zubac, vrata se otvore i onda ta vrela para, to je taj vreli kondens koji je mašina svukla, tako da se izrazim sa sudova, izađe napolje. Pored toga, sada smo ugradili i ovde ovaj mali ventilator i taj ventilator još efikasnije tu paru izbacuje napolje. Znači, kad se završi ciklus pranja, sušenja, zahvaljujući tom sistemu Smart Ultra Dry sistemu, tebi će sudovi zaista biti potpuno suvi, čak i ako nisi tu da otvoriš vrata sudomašine. Znači, mašina ceo taj proces obavlja apsolutno sama. Ti ako nemaš ovo, moraš kada mašina završi, ti moraš da otvoriš vrata. Ako vrata ne budeš otvorao narednih, ne znam, 20 minuta, pola sata, taj kondens koji se osušio će samo da se vrati na sudove. Da. Rekao si mi smart, na što se to odnosi sve? Je li ima neke funkcije još pametne, osim svih ovih? Ima, naravno. Znači, kad se kaže smart, to ne znači da mašina zna da računa već, da rešava ti matematičke zadatke, nego znači da ti možeš da je povežeš sa našom Connect Life
aplikacijom. Connect Life aplikacija inače služi da se bukvalno svi gorenji aparati koji imaju tu opciju povežu i ti možeš preko jedne aplikacije da ih sve kontrolišeš. Naravno, pre svega možeš mašinu da ključuješ daljinski, znači kao preko daljinskog upravljača. S druge strane, možeš isto da preko aplikacije pratiš koliko je njoj ostalo do kraja programa. Također možeš da pratiš potrošnju struje, potrošnju vode i što je posebno interesantno, ona će ti dati obaveštenja servisne dijagnostike. To jest, ukoliko nešto bude smetalo prilikom rada, ona će ti putem telefona javiti šta je u pitanju, što je vrlo interesantno zato što to može biti neki sitan problemčić tipa čišćenje filtera i onda će ti to moći sama da rešiš bez da zoveš majstora i da aktiviraš servis. Da, ako je neki manji kvar. Da, ako je neki minorni problem, da. A reci mi, pročitala sam nešto oko automatskog pranja, da on na osnovu te vode kojom ispere da odabere koji je program pogodniji za pranje. Kako tako, to tako, tačno? Tako funkcioniše. E, u pitanju je ovaj program, ovaj koji ima ovaj znak kao čarobni štapić, da. Suda mašina ima senzor koji prepoznaje zapaljenost prve vode. Znači kad voda pređe preko sudova, ulazi u taj hidrolički sistem i naleće na taj senzor koji u stvari registruje koliko ima čestica nečistoće, bukvalno, u toj prvoj vodi. I naravno, ukoliko tih čestica ima više, ona podešava višu temperaturu od 65 stepeni, ukoliko tih čestica ima manje, ide ova niža temperatura od 45 stepeni. Znači štedi nam energiju štedi ako nema potrebe struju, da naravno, ide više. Naravno, štedi struju, a čak ti štedi sudove, jer nije isto da li će ti konstantno pereš sudove vrelom vodom ili nižom temperaturom, posebno ako su pitanje neke čaše ili nešto malo kvalitetnije. Ja ne znam više gde ću pre sa svim ovim inovacijama, jel imaš nešto što nismo spomenuli? Imam još tri vrlo interesantne stvari da ti pomenem. Izvolite. Zahvaljujem. Prva stvar, imamo Power Plus zonu za pranje. Mi imamo još dve fiksirane prskalice ovde koje izbacuju jak mlaz vode. I te prskalice su recimo jako korisne kada pereš, na primjer, prljavi pleh. Znači postaviš na ovu donju korpu i onda ti se neće desiti kao što se može desiti kod nekih drugih sudomašina, da ti staviš pleh da se ono pere, izađe opranje ili ne u potpunosti, onda ti moraš još da ga dodatno pereš u sudoperi. To je prva stvar. Druga stvar je ionizator. Taj ionizator izbacuje negativne jone i uklanja neprijatne mirise sudomašine. Ionizator se uključuje pritiskom na ovo dugme, ovdje ovaj znak sad se tiče. Aha. To je korisna opcija kad, na primjer, imaš kući, ne znam, imaš goste, proslava, neka žurkica, nešto i sad ti slažeš prljave sudove u sudomašinu, čekaš da se mašina napuni, naravno ona je veliko kapacitet i treba vremena da se ona napuni. To sve kad se završi, umorna se, možeš i zaspati, neće setiti da aktiviraš. I onda će ti prljavi sudovi cijelu noć da stoje u sudomašini i stvorit će se do jutra neprijatni mirisi. E, negativni ioni to eliminišu. To je druga stvar. Treća stvar je naravno inverterski motor. To je motor koji nema četkice, ide prenos snage iz rotora i statora preko magneta. Tiši su, manje troše struje, stabilniji su prilikom rada i imaju duži život. Duži život vek i mi na te motore dajemo 10 godina garancije uz registraciju na našem sajtu gorenje.rs, a na ceo aparat kupac će dobiti 5 godina garancije. Bezuslovne. Rodoljube, hvala ti. Videli ste, ova mašina nema šta nema. Ima prskalice koje napadaju sa svih strana, dakle sudovi će sigurno biti čisti. Imate UV svetla koja uništavaju 99,99% bakterija. Može da se pali putem mobilnog telefona. Sam otvara vrata kad se završi. Sve radi što vam je potrebno. Vaše je samo da skenirate QR kod u uglu ekrana koji će vas odvesti direktno na stranicu za kupovinu ovog asistenta u kuhinji, a to možete i raditi tako što ćete pozvati 011 45 45 400 i neko drugi će preuzeti pranje, a vi možete da uživate u drugim aktivnostima.